noga i bakterije, gljivice, tako dalje, svi mikroorganizmi nikad ne rade bez uplitanja mozga. Znači i oni dobijaju naredbu od mozga. I shodno našim evolutivnom razvoju i kao što znamo imamo najstarije evolutivne organe koji kontroliše najstariji deo mozga. To su organi za varenje, organi za disanje, kristalgole i organi za razmnožavanje. Zatim su se razvijali mišići i to što tako dalje, tako dalje. Da bi na kraju se razvio neokorteks, koji je povezan sa tim naprednijim organima, sa kožom, sa unutrašnjom oblogom arterija, vena, rektuma, jetnjaka i tako dalje. I za svaki od tih organa, to je mozga koji ih kontroliše, su povezani određeni mikroorganizmi. Tako, najstarije evolutivno mikroorganizmi našeg organizma su gljivice, takozvane mikobakterije, to je tuberkulozne bakterije koje uvek pomažu u razgradnji tumora endoderma, plućnih alveola, predlog creva, tako sve i tako dalje. Bakterije, sve koje nisu mikobakterije, znači koje kakve koke i tako dalje, jesu povezane sa mezodermom i organima koje nastaju od mezoderma, sad nećemo ulaziti duboko u to. I onda imamo na kraju sa korteksom povezani mikroorganizmi, jesu virusi, a u zagradi stoji koliko postoje. To je veoma diskutabilno i zvanično ne postoji dokaz o postojanju virusa i nauka danas govori o tome kako ne postoji živo biće koje jeste virus, postoje neki delovi proteina i tako dalje koji se nekako organizuju, ali za sve bakterije postoji, ja sad ne znam kako se to zove, ta lista ili kako one izgledaju, kako se ponašaju u određenim situacijama i sve to što već se tiče nekog živog organizma. Za viruse ne postoji takav dokument. I postoje i knjige o tome, možete potražiti. Ja sam u startu rekao da ne treba da mi verujete, vi i dalje ne treba da mi verujete, ne treba meni da verujete, ali svakog treba da istražujete. I sve ono što se podrazumeva da izazivaju virusi, sve to može jako lepo da se objasni ovom medicinom, drugim. Onda vakcinacija, da ili ne, ono, kod dece? Sad je to vrlo aktualna tema. Evo te da snimam. Ovo je za prijateljicu, po koja nije mogla da dođe. Pa ja neću ništa reći. Kako ko neće? To je individualno, ali ja svakako bih rekao da pre nego što uradite tu vakcinaciju, informišite se dobro. Postoje jako dobre knjige, postoje jako informisani ljudi. Ovo današnje vreme jeste vreme informacija. Na internetu postoji svašta, treba jako dobro podesiti svoje filtere i svoju intuiciju da bi došli do prave informacije, ali bez obzira na to postoji jako mnogo informacije, jako mnogo knjiga, jako mnogo istraživanja, jako mnogo ljudi koji znaju svašta i prosto je ovo doba informacija i danas može da se stigne od bilo koji deo sveta brzo, ako je to neophodno. I u ovom dobu informacija, neznanje je naš izbor. Tako da, u svakom slučaju ne kažem uradite ovako ili onako, nemojte vakcinisati, vakcinišite, idite do lekara, ne idite, ja to nemam pravo da kažem ništa. Ali svakako se dobro... A po ovoj germanskoj medicini? Pa, ja mogu samo da vam kažem da ne postoje mikroorganizmi oko nas koji hoće da nas ubiju. Pa nije univerzum glupo. Nije nas napravio tako da nas vreba i za svakog ćoška je vreba, dragi koji će kema. Da nas satru, razumete, to prosto je nelogično i neprirodno, razumete. I mi smo... Znamo i sami da smo puni mikroorganizama. I iz polja i iznutra. Bez mikroorganizama ne bi ništa stvarili.
Ne bi jeli slanine bez mikroorganizma, ne bi jeli kubasice, ne bi ništa, ne bi jeli turši i sir, ništa bez mikroorganizma. Razumete, i sad nam gore kako hoće da nas ubiju svi. Kako tumačite, recimo, činjenicu da sve pojavljaju neki novi virusi, recimo, sad virusom... Ziko, ili kako bi... Pa, neću da komentariš. Vidite da to ne pije vode. Videli ste da nema pandemije. Nema pandemije. Radi farmaceutska mozak. Da se vratim na temu. Mozak reaguje na nešto, pa mi kao biće reagujemo i onda mozak se aktivira. Da, mozak onda šalje signal, a priča da je sluh koji je od desno pravo čovjek, miđe, da. Jetra, da. I u jednom momentu to izaziva neku vrstu tumora. Mislim, recimo, ajde na primjer, okay, da. Reakcija. Višak ćelija. Sad po svoje priče, ajde postali smo svjesni da to sve manje više izgleda višak ćelija koje se pretvaraju u tumor, mislim. Pa ne pretvaraju se u tumor, to je višak ćelija koji je neophodan da organizam preživi. Znači da svari nešto, da razgradi nešto, šta god. Okej, okay. I kako, ajde znamo to, kako da nataramo mozak da prestane to? Pa, da... ako smo razrešili konflikt, ukoliko konflikt razrešen, organizam razgrađuje tumore. Ili šta god. Znači ne mora da se renda, piju sokovi, pa, Maja Volk... Slušajte, uvek treba asistirati organizmu. Da. Uvek treba asistirati organizmu. Uvijek se treba dobro hraniti, zdravo hraniti i uvijek treba biti aktivan fizički, naravno. To ništa ne želi sad da sedimo i kao, okej. Okay. Jer kada se zdravo hranimo, kada vežbamo, kada radimo na sebi, mi smo manje podložni konfliktima, stresovima, samim tim manje podložni bolestima. Manje razmišljamo bolesti. Tako je. Znači ništa, mislim, ovo je prosto nauka koja će vam objasniti sve, ali vi morate sebi da pomognete i na neke druge načine. Ali u krajnjoj liniji tumore nastaje od loše ishrane, tako isto nećete ga rešiti dobrom ishranom. Znači vi ćete ga rešiti kada razrešite svoj konflikt, svoj problem, onda ulazimo u fazu isceljenja koja, faza isceljenja tako lepo zvuči, ali ona može biti izuzetno teška, to je faza regeneracije. I prosto ukoliko jeli, konflikt nije trajao godinama, taj proces se završava kao što se završava jedna bubuljica, ima dve faze, tako isto se završava sve. Naravno, treba asistirati organizmu i može da bude teško i treba tražiti pomoć i treba tražiti savete i koristiti, eto, svašta. Ali, prosto organizam je taj koji zna šta radi. I to je... Naš organizam je rezultat miliona godina evolucije. Kažem. Naknuna, recimo se nove gljivice, to pa recimo gljivice na a pa to je reklama sad da se prodaju preparati. Pa gljivice, na osnovu recimo mikroorganizama koji se nalaze na koži, ako ih negdje ima više ili neki problem, može da se odredi koje je tkivo. Znači, ukoliko nema prisustva nikakvih mikroorganizama ili virusa, pod znacima pitanja, pod znacima navoda. To znači da je ektoderm, kao što je onaj ekcem ili onaj herpes, u pitanju je površinski sloj kože ektoderm i tu imamo crvenila i tu nemamo gljivica. E sad, ukoliko jesu gljivice, ukoliko to neki lišaj, znači, rekli smo da je površina kože ektoderm, da je to konflikt odvajanja, a unutrašnji sloj kože je naš zaštitni sloj, to je korijum, i prilikom razrešavanja i zarastanja toga su prisutne gljivice. I to je konflikt, recimo, uprljanosti, zaprljanosti, kada diramo nešto što tako nešto, recimo, možda bude to, ne mora je bukvalno blato, ništa već, ali može da bude. Može, recimo, prilikom čišćenja WC-a, nemam pojma, nešto vam je... A, monogama? Pa isto to, znači, isto to, da. Kazi se po nečemu što mora... To je naš zaštitni, taj korijum je naš zaštitni sloj i on odgovara na konflikte, znači njega imamo po celom organizmu. Sada, ako je korijum,
pitanju, tu su recimo ti mezoteliomi ili neke druge stvari u pitanju, ali konflikt jeste konflikt napada. Kada neko vas napada, a vi to doživite tako kao napad, napad na integritet, onda taj reaguje taj sloj kože koji se zadeblja malo i onda u fazi crvenja imamo otok crvenja, lodljivice, picanje i tako dalje. Znači, spravo, da, znači to može biti, moglo bi malo se istražuje, znači uglavnom je uvek i to, ali te teme, pod teme, pa onda šta bi moglo da bude da asocira na to, ali uglavnom se otkrije šta je. Tako da je to nokti ili recimo atlasno stopalo, gljivice na stopalu, to je isto korijum i to je isto konflikt. Recimo kada se nekom stalno znoji noga u patici, može da ima taj neprijatan osjećaj i da pravi taj konflikt sebi konstantno i onda konstantno ima problem sa tim. Ili kada gazi po nekom blatu ili nešto što ni sad nije planirao, što bi iznenadio.